Dobrodošli na kanal Život Info. Kliknite na subscribe i tako podržite naš rad. Evo kako da napravite perfektne i ukusne prženice koje vaši najdraži neće moći da zaborave. Mnogima omiljen doručak ima jednu tajnu koju koriste neki kuvari da bi njihove prženice bile ukusnije nego ikada. Ukoliko vam je ostalo starog hleba, u frižideru imate jaja, pola posla ste već završili. Zamutite nekoliko jaja, u zavisnosti od toga koliko kriški hleba imate, u jednoj činiji. Važno je da jaje umutite žicom ili viljuškom, ne mutilicom. Sastojak koji dodajete pored soli jeste začin po imenu Kim. Kim će dati poseban ukus prženicama, ali on ima i odlična zdravstvena svojstva.